boli to njega. Pa šta mu to radite? Pa prestanite! Prestanite! Majstro, ja ne mogu da radim, on nemam uslova za rad ovde. Smirite se, čoveče, pustite majstora da radi na miru. Recite mu, molim vas da radi pažljivije, molim vas. Hoću. Meni se čini da vi previše strepite za tim automobilom. Kako to mislite? Pa šta je auto? Gomila gvožđa? A, ne bih se ja složio, nemoj. Smirite. Neka prestane, molim vas, neka prestane, ja to ne mogu da izdržim. Možete li vi tu vašu ljubav da podelite s nekim drugim? Mogu, što mi... Jer ima ženu! Imam! A decu? Imam! Ali oni ne pokazuju nikakvo razumevanje za auto. A vozili su u tom autu? Ne voze se! Izvoli, gazdarice! Višu! Ja ću napred. Idemo u grad, u Knez Mijajlovu ulicu, da kupujemo stvari. Višu, vidi nokti. Čekaj. Idemo u butik Suzana Diorove stvari. A za mene ekstra da kupimo eyeliner, plajva za obrve, parfeja, nije važno, ta. Ajde, ajde. I nemoj da zaboraviš pomadu, krastavac i bananu. Ajde. Ajde. Koneću korpu. Mišu, pa to je pomada.